Večeras slušate Radio Teatar. Zašto srčeš? Kafa ti se sigurno ohladila do sad. 2 sata ti bleji na stolu. Nikola, to nije srkanje, nego srkutanje. Supa se srče, čorba može da se srče, kafa se srkuće. Prema tome, Nikola, ja nisam... Znaš, kad više puta spomeneš ime osobe sa kojom pričaš, to znači da se u stvari ložiš na tu osobu. To si sada izmislio. Nisam. Važi u 85% slučajeva. Tako kažu stručnjaci za emocionalnu inteligenciju. Pa u tom slučaju naš slučaj spada u preostalih 15% slučajeva. Okej, ne moraš odmah da frkćeš. Samo pokušavam da te opustim. Jer ako je tebi frka, onda može da nastane i prava frka. Šta da radimo ako se niko ne ponudi? Neće se to dogoditi. A šta ako se dogodi? Šta ako nas svi budu gledali kako se mučimo, plačemo, kako ja čupam kosu, kako ti čupaš moju kosu i ako se niko ne sažali? Smiri se. Gazda uvek napravi izvidnicu pre nego što pošalje učesnike na lice mesta. Sad, odavde gde sedimo, možemo da osmotrimo barem 5 potencijalnih žrtvi. A kako izgledaju te žrtve? Deluju ležerno. Onako kao da ih je baš briga za sve. Uživaju u svojoj večeri. A baš zato što umeju da uživaju, oni žele i da pomognu. To su muškarci koji su do novca došli preko drugih i žene koje su do novca došle preko svojih muževa. I sada traže neki način da se iskupe. Tako da, na njihovu i na našu sreću, mi smo tu. Zato nemoj mnogo da razmišljaš o tome šta sve može da krene naopako. Nego, molim te, koncentriši se na zadatak. Upravo si, hoću. Zašto me tako gledaš? Kako, zašto te gledam? Čudno me gledaš. Gledam te zaljubljeno. Ti si moja verenica. Možeš samo da sanjaš o tome. Takva mi je uloga, tako mi je gazda rekao. Sedim sa tobom u ovom separeu, gledam te kao da si jedina na svetu, sve dok nam ne stigne račun za večeru, koju nismo jeli, i dok ne započnemo našu malu šaradu. Gledaš me kao da ispaštaš od posledica intoksikacije i pokušavaš da držiš oči otvorene. Molim te, prestani. Tako se gleda zaljubljeno. To su nas učili na akademiji. Gledaš naizmenično oči i usta. Trepneš, oblizneš se, smeškaš se i to ti je zaljubljeni pogled. Loše su vas učili. Treba da se koncentrišeš na misli, na osjećanja, ne na pokrete. Ne znam šta kovlaš. I Go je napisao u Jadnicima da ljubav počinje upravo pogledom. Kakav bre i Go? Mene je Tomislav Harkov lično na 6-mesečnom kursu učio kako se gleda zaljubljeno. Čuveni Tomislav Harkov. Zato mi veruj kad ti kažem. Ovako se gleda zaljubljeno. Ko je taj čuveni Tomislav Harkov? Nisi čula za Tomislava Harkova? On je velikan ruske umetničke škole. On je genije. Njegova škola glume, to ti je... To ne može rečima da se izrazi. Sve može rečima da se izrazi. Posle svega što sam prošao, sa glumačkim aparatom koji sada posedujem, mogu slobodno da kažem da sam u stanju da igram
Sve. I izabrao si da igraš baš ovo. Dobro, tebi se sad čini da je lako. Ali kad su sve oči uperene u tebe, kada muzika prestane, kada dođe tvojih 5 minuta, moraš da zablistaš. Jer ako se ovo zabrlja, nema sledeće uloge. Sve vi mislite da je to laka kinta, pa se javite gazdi na oglas. Koliko je samo verenica sedelo tu gde ti sediš. Koliko sam ih ja do sada ispratio. Što u svoj krevet, što u njihov. Bože, kakav si ti prostak. A gazda je rekao da si profesionalac i da treba da učimo tebe. Onda gledaj i uči. Konobar, može račun? Čekaj, nisam spremna. Budi spremna kada donese račun. Znaš šta, to nije timski rad. Uopšte nije timski rad. Zašto? Ovo ovde se zasniva upravo na... Vidi sad, slušaj. Ja ću prvo da igram na zbunjenost, pa onda kreće bes. Kad vidim da nemam kud, igraću na sažaljenje. Tu ti uskačeš, kao sva si izbačena iz takta, očajna. Aha. Izvolite račun. I igraj na emocije, na moj znak. Izvinite, konobar. Da? Mislim da je došlo do neke greške u računu. Nemoguće, gospodine. 10.460 dinara. 10.460 dinara. Toliko za 2 obroka. Toliko? Evo, proverit ćemo zajedno. Beli sir u kriškama 360 dinara, pečurke na žaru 580 dinara, teleća ragu čorba puta 2 460 dinara, 2 bifteka s lukom, šargarepom i krompirom 1460 dinara, jedna porcija gambora 600 dinara, jedan viski 230 dinara, punjeni ražnjići 660 dinara, 2 šopske 450 dinara, 2 porcije pomfrita 340 dinara, pečena paprika u ulju, ljuta, 350 dinara, još jedan viski, jedna boca šardonea, 2250 dinara, 2 porcije jabuka u šlafroku i 2 kafe sa šlagom. Sve zajedno 10.460 dinara i to bez napojnice. Kakve su ovo cene? Restoranske. Ima ih u jelovniku, samo što su pisane po gramaži, a ne po porciji. Dobro, a ako vam kažem da nemam dovoljno? Nemojte to da mi govorite. Znate šta? Ovo nema nikakvog smisla. Ovo je skoro polovina naše mesečne plate. Pa šta onda tražite u restoranu? Da smo znali da će nas ovoliko koštati, ne bismo nikada ni dolazili. Sad kad ste već tu, platite. Ali otkud mi 10.460 dinara? Makse, dođi ovamo. Dobro, gde da ih nađem? Da opljačkam banku, da ubijem nekoga? Nemojte to da mi radite, mislim, nemojte, stvarno. Evo, ljudi smo, a ljudi greše. Pa sad ćete za tu grešku da platite. Stanite, pustite njega, ja sam za sve kriva. Oboje toliko radimo preko vremena. Njega nisu isplatili već 3 meseca, a ja imam samo bednu profesorsku platu. Emotivnije, gde su ti ta osjećanja o kojima sereš sve vreme? I ipak sam ga naterala da izađemo, da proslavimo našu veritbu, da proslavimo to što smo se osamostalili, što snovi počinju da nam se ostvaruju. Mi inače nikada ne izlazimo. Uživi se, pusti suzu, misli na jadnike. Čak ni za praznike. I ovo će nam sigurno biti poslednji put. Naučili smo lekciju. A sada, ako nekoga hoćete da izvedete na zadnja vrata, onda neka to budem ja. Konobar! Izvolite, gospodine Paunoviću. Ajde bre, neće sve da propadne za tih 10.000. 10.460 dinara, gospodine Paunoviću. Stavi to na moj račun i ostavi decu na miru. Ali, gospodine Paunoviću, pa ne morate to da radite. Ma stavi na moj račun, kad ti kažem. I slušaj, da naučiš da se ponašaš, čuješ? Rasplaka, dete. U redu? Kako vi kažete, gospodine Paunoviću? Ovo je vaše srećno večer. Sve je sređeno. Gospodin Paunović je veoma dobro raspoložen. Gospodine, hvala vam. Najlepše vam hvala. Kad bi svaki čovek imao makar polovinu vaše dobre duše. Sjedite sa nama, gospodine Paunoviću. Hajde, briši lice. Mnogo sam slab na ženske suze. A vi bre tamo, pustite neku pesmu za buduće mladence. A sada da čujete koja je bila moja zadnja ljubav.
sad još da oduzmem one 2 kafe. 7.322 dinara sa PDV-om. Sila si. A jeli, ova je neka nova, a? Jesam. Pa nije loša za prvi put, Andoni. Nije. Nije loše, nije. Samo mala, sledeći put probaj postepeno da uđeš u taj plač. Prvo šmrckaj, vukući, trepći, teško uzdiši, a onda mu ga baš daj. Ajde, vidimo se, golupčići. Do sledeće večere. Ti znaš kako treba da se uđe u plač. I šta, posle svake ovakve večere moramo da odslušamo nečiju tužnu ispovest. A uglavnom je tako, da. Ništa nije besplatno na ovom svetu. Sve se plaća. Na ovaj ili na onaj način. A zar smo morali da idemo u restoran čak u Borči? A da si profesionalac, išli bismo na Vračar, na Dorćol. Spremna sam ja i za Dorćol. Polako. To što si ovo izvela okej, ne znači da... Okej, izvela. Okej. Pa bila sam odlična, bila sam senzacionalna. A potrebno je mnogo vežbe da bi se stiglo do senzacije. Ovo je možda bila samo početnička sreća. A da, gospodin iskusni glumac to sigurno zna. Reci mi, molite, u kojim te to ostvarenjima možemo gledati? Za sada me možemo gledati u studentskim filmovima, a upravo se spremam za nekoliko projekata. Da, za 3. deo Montevidea sigurno. Uloga luzer u kafani. Ako baš hoćeš da znaš, zvali su me na casting za jedan norveški film. Onaj ko bude izabran, snimit će barem 6 scena sa Brunom Gancem. Znaš Bruno Ganz? On je što je glumio Hitlera u poslednjim danima. Kakav Hitler? Pa on je pre toga briljirao kod hercoga Schlendorfa, Wendersa. Taj Bruno Ganz. Nisam siguran da ću otići na taj casting. Znaš šta? Mene ovaj zadatak sasvim ispunjava iz večeri u večer. Ti shvataš pred kolikom publikom ja igram? Kolike sam aplauze pobrao, koliko sam srca uzdrmao ovom ulogom. Ja sam ovde bio izbunjeni Hamlet i zaneseni Otelo i nadrkani Scarface. Svaki glumac sanja o ovome što ja radim. Da, vidim, svi se otimaju. Beže iz Narodnog pozorišta u restoran u Borču. Svakako zarađujem više od bilo kog glumca u Narodnom pozorištu. Pa šta, i onaj debeli konobar zarađuje više od glumca u Narodnom pozorištu? Pa dobro, ali ja se bolje provodim. Znači ti ovo radiš iz ljubavi? Probao sam par puta onako iz fazona, pročitao oglas, nisam imao kinte, pa se javio. A sad mi gazda ne da odem. A da znaš, i meni se zavuklo pod kožu. Jeli, a šta ti radiš, Maro? Mogu tako da te zovem? Marijana je sasvim u redu. Ispričaj mi svoju životnu priču. Završila sam jugosvetsku književnost, predajem u jednoj gimnaziji, ali na određeno, a bavim se i pisanjem. Pišeš? Da, uskoro ću objaviti prvi roman o biografijama srpskih književnica. Nemoj da pričaš. To je rezultat dvogodišnjeg arhivskog istraživanja života nekoliko spisateljica, od Isidore Sekulić i Desanke Maksimović do Ljubice Arsić. 2 godine si tome posvetila. Da. Znao sam. Šta si znao? Ti još uvek nisi imala odličan seks. Molim? Kako? Još uvek te nijedan muškarac nije u potpunosti zadovoljio. To nije tačno. Moj dečko... A ne. Tvoj dečko ne. Nijedna devojka nije imala najbolji seks u životu sa svojim dečkom. Kao prvo, ne kaže se imati seks. To je konstrukcija preuzeta iz engleskog jezika, ovlaš prevedena, i ti bi kao glumac trebalo da se lepše izražavaš. A kao drugo, otkud ti znaš? Znam zato što svaka devojka koju pokupim u klubu potvrđuje pravilo. Ne možeš da imaš divlji, sve konzumirajući seks sa nekim sa kim deliš kupatilu. E pa ja ga imam svaki put. Imamo toliko dobar seks da je razlog zbog čega ovo radim upravo taj što hoću da skupim pare i odvedem dečka u Brazil gde ćemo imati još bolji, još odličniji seks. U Brazil? Pa ne moraš da ideš čak tamo da bi imala odličan seks. Čovjek možda ima seks svog života, recimo, na podu u kuhinji. Jesi probala to nekad? Nisam, mrzim hladne podne pločice. Znao sam. Ti nikada nisi imala odličan, sve konzumirajući seks. Ma znaš šta? Ti jedan arogantni, nabeđeni prevarantu. Otkud tebi pravo da... Sledeće nedelje, Zemun. Molim?
Sledeće nedelje idemo u restoran u Zemunu. Kakav kreten. On će da mi kaže da ja nisam imala sve konzumirajući seks. Sve konzumirajući, pa ta reč čak i ne postoji. Kakav glupak, šta mi je uopšte trebalo. Ne srči. Je li to neko zlatno pravilo? Nisi razmišljala o tome kako srkanje utiče na posao? Pogledaj, na primer, burazera za onim stolom. Šta sa njim? Pogledaj mu odelo. Šta misliš? Koliko je naših plata potrebno za jedno takvo odelo? Samo za kravatu mu trebaju 2. E sad, pogledaj kako je u finom društvu, kako stalno naručuje nove ture, kako voli kad vidi da su ljudi oko njega zadovoljni. Pogotovo te 2 dekoltirane maloletnice. Takvi plaćaju. Takvi. A šta ti radiš da mu se dopadneš? Ti srčeš da te čuje ceo restoran. Dobro, neću više. Skloni cigaretu. Zašto? Zato što tvoj lik ne puši. Moj lik ne puši. Ne puši, tako kaže gazda. Gde ćeš? Ne mogu je ovo, reci gazdi da odustajem. Odustaješ? Ali tek si počela. Ma ne mogu da sedim sa muškim šovinistom, sa dripcem koji sve vreme laprda o nekakvoj životnoj školi i da pljačkam nevine poštene ljude. To nije moralno. Nije moralno. A je li moralno to što svi ovi gosti imaju dovoljno para da kupe i tebe i mene zajedno? Da li je moralno što ovi ljudi večeraju kavijar, dok mi celo veče srčemo po šoljicu preslatke kafe sa zakorelom penom? Reći ću ti ja šta je moralno. Moralno je kada uđeš u posao da obaviš posao do kraja. Kada izađeš na scenu da izdržiš do kraja. Moralno je da održiš datu reč. Misliš da bi te gazda pustio da odeš? Ne bi se izvukla tako lako. Zato sedi i mešaj kafu tom plastičnom kašičicom. Ako te brinu ovi dripci oko tebe, gledaj na to ovako. Mi uzimamo samo od bogatih. Krademo od onih koji kradu. Ti si Robin, ja sam Hood. Izvinite što ste ovoliko čekali, gospodine. Konobar, koliko ja znam, mi još uvek živimo u Srbiji. Da, pa? Pa, ko može sebi ovo da priušti? Pa, naše redovne mušterije, na primjer, gospodine. Mi možda nismo vaše redovne mušterije, ali smo pošteni ljudi i ne pristajemo na to da nas neko potkrada. Niko vas ne potkrada, gospodine, a račun je fiskalni. Ljubavi, jel možeš ti nešto da kažeš? Mislim da sam na ivici nervnog sloma. Ljubavi... Jel vi znate da mi 8 godina, koliko se poznajemo, nismo ni jednom otišli na večeru? Radimo kao konji, jedva sastavljamo kraj sa krajem, mesecima smo štedili za ovu priliku. Pa verili smo se za Boga, ako sada ne proslavimo, kada ćemo? Smiri se, dušo, smiri se, ja ću to da sredim. Platite račun i kupite se odavde. Trebalo je da ostanemo kod kuće, ja sam kriva, ja sam insistirala. Ovo je specijalno veče za nas. Da, i jeli ste samo specijalitete. Dobro, zar smo mi tražili specijalitete? Vi ste nam rekli da sve prepustimo vama. Samo sam hteo da udovoljim svojoj verenici. Udovoljite sada meni i platite račun. Chateaubriand flambe 1900 dinara. To je već 6850 dinara. Pinot Noir, rekao sam vam, niste me poslušali, 2200 dinara. Plus 2 kafe sa šlagom. Evo, sve je tu, gospodine, vidite, zapisano, sve lepo. Ma da li vi znate koliko moj verenik zarađuje? Ništa za 3 meseca, ništa. A meni je ministarstvo smanjilo platu jer je budžet skresan. 12.850 dinara, molim. Pa ništa, ostaćemo i opraćemo vam sudove, ja ne vidim drugo rešenje. Konobar! Dođi ovamo! Neki te život! Znaš šta sam shvatila? Šta? Debeli ljudi su super. Oni su nekako darežljivi. Barem 3/4 naših dobrotvora je debelo. Uopšte nisi loše, dobro ti ide. Jeli, jesi razmišljala da budeš glumica? Ma hajde što pričaš. Ozbiljno ti kažem, razmisli o tome. Vidi, pričao sam sa gazdom. Zadovoljan je našim učinkom. Vrlo je zadovoljan.
Pa i ja sam zadovoljna zaradom. Još malo imam dovoljno za Brazil. Kaže da je sredio za nas nešto posebno. Ako se tu pokažemo, ceo svet je naš. Idući put obuci pravu vereničku haljinu. Ma hoću, nego... Znaš šta sam od uvek htela da te pitam? Šta? Otkud gazdi ideja za ovu prevaru? Kako se toga dosetio? Gledao je neki rumunski film i odatle ukrao foru. Nema šanse da ga provale, jer niko ne gleda rumunske filmove. Pa ja ovde skrećem. Onda, do sledeće nedelje. Do sledeće nedelje. A znaš šta sam ja shvatio? Šta? Ti si jedina devojka sa kojom sam išao na večeru, a da je posle nisam odveo u krevet. Krete. Podigli su hotel sa posebnim parkingom, posebnom perionicom kola i naravno posebnim bazenom. I to tačno između jednog fakulteta i jedne univerzitetske biblioteke. Šta misliš, šta su hteli da poruče time? Ne znam. Studenti, ovo je mesto za koje nikada nećete imati dovoljno keša. Nosite se. Opet sam srknula. Što sam glupa. Ma daj, naš se pare je toliko daleko da se to ni ne čuje. Gazda je ovog puta na sve mislio. Skoro da je puno. Biće ovde šta da se uzme. Za sada se dvoumim između dva vepra. Dva debela prasca. Šta ti misliš? Da li će pobediti Brka sa zlatnom kravatom, jer je to sada ponovo u modi, ili će biti prasac broj 2, dijagonalno od nas, jedva se vidi odavde, ali puši skupe cigarete, sa ukusom, da kažemo, vanile. Šta misliš? Ma ne znam. Šta ti je večeras, Maro? Ništa. Aha, rekao sam Maro. Maro, i ti ništa nisi rekla na to. Šta se dešava? Ništa se ne dešava, prestani da mi ispituješ. Zvučiš, znaš kako zvučiš? Kao da ti je neko pregazio psa. Nemam psa. Šta, vaga je pokazala da si se ugojila pola kilograma. Baš me briga i za to. Znam, imam samo 3 slovca za tebe. PMS. Ostavio me je. Ko te je ostavio? Otišao je. Uzeo je jedan mali crveni kofer, strpao par stvari i otišao. I to je bio moj kofer, ja sam ga kupila, za Brazil sam ga kupila. Ajde, polako, polako, Maro. Rekao je da me voli, ali da ga više ne privlačim na taj način i da ga privlači neka druga. I da s njom već neko vreme, kako ono ti kažeš, ima odličan seks. Psst, smiri se, smiri se. Ma trebalo je da znam da će to da se desi, on nema nikakvog razloga da ostane sa mnom. Kakve su sad to gluposti? Ja ga potpuno razumem, ja sam nacista kad su u pitanju gramatika i pravopis, ja stalno ispravljam ljude, to ljude izluđuje. Meni je to baš simpatično. I dosadna sam, nisam nikakav avanturista. A ko je smislio put u Brazil? Posle 2 godine zajedničkog života dobro sam se setio da nešto... Svejedno, to je odlična ideja i da je on neki cool tip, on bi to cenio. Kad je hladno, ja spavam u čarapama. Ja sam siguran da ti odlično stoje. I ne kuvam ni upola tako dobro kao njegova mama. Ali si divno društvo za odlazak u restoran. Nisam ja nikakvo društvo. Izvolite račun, gospodine. Molim? Rekli ste da je znak kad počne da jeca. Ali ovo nije bio znak, ovo je... Okej, daj mi sad taj račun i govori glasnije. Gospodine, ovo mora da je neka greška. Nije. Račun je fiskalni, kasa je sve izračunala. Vi ste dužni 35.625 dinara. Koliko? Toliko koliko sam vam rekao. Nema greške. Ma greška što smo uopšte i dolazili ovamo. Nemoj tako da govoriš, ljubavi, molim te, nemoj, sve će biti u redu. Grublje to, čoveče, grublje. Gospodine, ovo je renovirani hotel sa 5 zvezdica i najvećim banket prostorom u gradu. Nama ovakve scene nisu potrebne. Platite i idite. Nemamo toliko novca, otkud nama 35.000?
35.625 dinara. Slušajte, ja mogu da vam ostavim, evo 5.000, 5.200. Evo još 10, 20, evo, toliko mogu sad da vam ostavim, a ostatak mogu na rate. Jel postoji neka opcija da se plati na rate? Pa vi se šalite sa mnom. Ili, Ljubavi, možda da prodamo mašinu za veš? Ne, dosta mi je svega. Jel vi mislite da je nama lako? Mislite da je 35.000 dinara ništa? Možda toliko nedeljno potrošite samo na ove crvene salvete sa ukrasom na rubovima. Ali nama su te salvete sve što imamo za jedan mesec. Sa mojom profesorskom platicom i sa njegovim mizernim honorarom animatora na dečijim rođendanima mi jedva sastavljamo kraj sa krajem. Ali mi imamo snove. I zašto oni moraju da budu manji od vaših? Ako smo gladni da jedemo Chateaubriand flambe, ako smo žedni da gucnemo Pinot Noir, ako se verimo, zašto da ne proslavimo tu svečanu priliku ovde sa vama, uglednim građanima, creme de la creme, da sedimo sa vama i da slušamo džez? To je sve što smo želeli. Zar nas možete kriviti za to? I ne, dragi moj, ne možemo da prodamo mašinu za veš, ona je odavno pokvarena. Konobar, ajde, ja ću to da sredim. Da li vi, Marijana Lukić, pristajete da provedete prvu noć svoje veritbe uz... Spusti me, molite, pijan si. A to nisam ja, to je moj Pinot Noir. Pina. Kako ti se čini ovde? Fino je. Gde god da pogledam, vidim tebe, ako me razumeš. Ja, vidi se da si sve sam birao. Jesam, birao sam ovaj sto, birao sam ove čaše i krevet sam birao. I tebe sam izabrao. Znaš, kad sam te prvi put video, pomislio sam kako imaš tu nordijsku lepotu. Nordijsku lepotu? Da. U početku sam samo mislio da imaš nordijsku lepotu i dobro dupe. Ali onda sam shvatio da si toliko sposobna i pametna. Ajde, ćuti, molim te. Nisu to komplimenti, to je tako. I znaš šta? Umjesto tih tvojih frigidnih književnica u kojima pišeš, treba da se usudiš da napišeš nešto veliko, znaš? Da napišeš ženskog Ulisa, da napišeš Novi zločin i kaznu, ili barem Strah od letenja. Pijan si. Ej, ti si stvarno nešto posebno. Nešto si uradila sa kosom? Lepo ti stoji tako. Ne sviđa mi se ovo mesto. Ne znam zašto, ali ne sviđa mi se. I nije mi jasno zašto nas je gazda poslao ovamo kad smo pre 10 dana zaradili brdo para u onom... 12 dana. Molim? Prošlo je 12 dana od našeg posljednjeg posla. A pa da, to sam i mislio. Slušaj, Marijana, što se tiče onoga od pre 12 dana... Čega? Pa onoga što se desilo između tebe i mene. U redu je, sve u redu. Sve okej, super, superiška, što bi se reklo. Super. To je bila samo jedna greška i ništa više. Samo pusti to, važi? Važi. Drago mi je da smo se složili oko toga. Inače bi moglo da bude neprijatno zbog posla. Ej,
Tvoj lik ne bi trebao da puši. Ne bi trebalo, tako se kaže. I baš me briga šta gazda kaže, pušit ću ako mi se puši. Dobro, Marijana, ne moraš odmah da se ljutiš. Hoćeš da brojimo debele ljude ovde, a? Ja ću da počnem sa onog kraja, a ti počni iza mojih leđa, može? Šta kažeš? Zašto mi se nisi javio, Nikola? Mislim, samo pitam. Ne moraš da se gubiš u stilskim figurama, da tražiš prikladnu intonaciju. Ne moraš ništa da izmisliš ovog puta, kao što si izmislio Tomislava Harkova i Ponoćnu stražu i kao što si izmislio sve ono što si mi rekao te večeri. Reci mi ovako kao prijatelju, zašto se za ovih 12 dana nijednom nisi javio, Nikola, a? Ćutiš, baš si promućuran. Iskoristiš to što sam ranjiva, napiješ me. Nisam te ja terao da piješ. I onda me na Kvarnu odvedeš u svoj stan da bismo razgovarali o nekim samostalnim projektima kao ti i ja. Da li to svakoj devojci kažeš? Ili ipak imaš neku bolju foru? To nije bila fora i ti nisi svaka devojka. Nisam, pa što se onda nisi javio? A što se ti nisi javila? Ja? Da, ti! Gde piše da ja moram da se javim? Je li to neko zlatno pravilo? To je najmanje što si mogao da uradiš posle svega. Posle čega? Ujutru si samo nestala, probudio sam se, tebe nije bilo. Šta sam mogao da uradim, šta? Znaš šta? Ti se kriješ iza svog humora i te zavodničke maske, a u stvari si jedna obična kukavica. Nemaš hrabrosti da preuzmeš odgovornost za svoje postupke, nemaš hrabrosti da odeš na casting, da budeš iskren prema sebi, prema drugima i nemaš hrabrosti da postaneš nešto više od jednog običnog propalog glumca. Ja nemam hrabrost. Nemaš. A ti? Ti nećeš da ideš dalje od sakupljanja tuđih biografija. Ti si jedan impotentni imitator. Ti si žensko piskaralo. Diletantu. Izvinite, da li biste mogli sada da platite račun? Upravo završavam smenu. Pobogu, šta je ovo? Kakve su ovo cifre? Moje verenice i ja smo prvi put došli u restoran za 6 godina kako se poznajemo i... 8 godina, Dušo. Koga ja to vidim? On nikada ne dolazi ovamo. Otkud vi ovde, golupčići moji, a? Došli ste da pljačkate dalje, a? Da pelješite? Paraziti jedni. Ja ne znam o čemu ovaj gospodin govori uopšte. Molim vas, gospodine, mi smo pošteni ljudi. Ovi ovde prevaranti celo veče piju kafu, a onda se naprave da su pojeli ko cela jedna svadba. I onda uvate na sažaljenje nekog tipa kao što sam ja. Nije istina. Da im to plati. Eto kakva je današnja omladina. Nije tačno, ni jedno slovo nije tačno. Mi smo došli ovamo da proslavimo veritbu. Ovog gospodina nikada ranije nismo videli. Znamo se mi dobro. Gospodine Paunoviću, pa vi nikada ne dolazite ovamo. Zašto ste... Zato što sam ovde našao novu ljubav. Sedi tamo u separeu. Jo, pa to je divno. Onda vam želim sve najlepše, gospodine Paunoviću i... Ma šta ću ja vama da pokažem? Kako ti je ruka sad? Samo 3 šava. Nije to ništa. Dobro je da smo znali gde su zadnja vrata u onom restoranu. Hteli su da nas linčuju. Imali smo sreće. Ali sad je gotovo, znaš. Jednom kad te uhvate, to je kraj. Baš mi je žao. Nema veze. Znaš, razmišljao sam i... Ipak ću otići na casting za onaj film. Onaj sa Hitlerom? Aha. Super, samo napred. I ja sam donela jednu odluku među vremenu. Batalit ću one biografije, napisat ću svoj roman. Neki moj strah od letenja. Znači, poslušala si me? Mhm. Marijana, mogu da te pitam nešto? Aha. Da li bih htjela da... da odemo nekad na večeru? Ali stvarno. Stvarno? Pa da. Da stvarno jedemo. Salata od morskih plodova, Chateaubriand flambe. Šta kažeš? Da. To bih baš volela.